trenutno na bini kod nas. Prva nam dolazi iz Kumonova, Makedonija. Peva izvornu narodnu makedonsku pesmu, svaka čast, bravo, Alal Vera. Ja bih rekao po njenom džuskanju na bini da ona apsolutno nema tremu. Da li se još neko u porodici bavi muzikom? Sam vas to pitao ranije. Svi ste muzičari, jel tako? Svirate ili pevate? Da, sviramo i pevamo. Svaka čast. Hvala, Vera. Bravo.